I pozdrav youtuberi, igramo Minecraft sa Laboy Henshov PC, to jest Zaza. Pozdrav. I pozdrav svima, dobrodošli znači u novi klip kod Laboy Henshov PC-a. Igramo sa Gaming Omega. Gaming Nova. Gaming Nova ili ti Clarky. Clarky. Kako god. I da, znači nastavljamo sad na njegovu prvu epizodu koju ima na njegovom kanalu. Tako da ovo je naša prva epizoda njegova. Inače, ne može GM1, probaj. Što ću probati? Game mode, a game mode 1, a može game mode da ne može. Game mode, da krenemo. Ček. Game. Ali ja vam dajem svoju reč, neću ništa da hakujem. Igrat ćemo možda i neke modovane, kao one iz Skyblocks i ta sranja. To nije modovan, to su mape. Dobro, mape. Ja ću da nabavljam drva ili onaj, kako se zove onaj? Ti nabavljaj drva, pazi da se negdje ne izgubiš. A ja ću da ti nađem unez za krevet. Ajde, ja ću hranu da nalazim. I da, znači vidjeli ste moj prvi klip. Ono, pokačio sam ga pre možda 20 sekundi. Tako da ono. Nam treba, hvataj ovaj seeds da napravimo farmu veću. Znam, okej. Ja sam uzeo odavde. I više ne treba, ako se izgubim, izgubio sam. I našao sam ti jednu ovcu. Dobro. Ti imaš krevete kod sebe, jer tako? Da, jedan. Eno, druga ovca, 3 ovce taman. Oooo. Ludnica ispred kuće. Naslagali smo zombije. Dođi. Kreći. Moram meni sad uopšte ne lagu. Kad sam ti ja dego sistem, lepo. Šleper. Evo, 4. ovce za svaki slučaj. Da, možete je to zato što nisam krenuo da snimam. Dobro sam sad čekao. Dobro, ti kreni da snimaš, ajde, nije bitno. Ajde, 3, 4. Početi da snimaš. I pozdrav svima, dobrodošli u... Svijetno ne lagam mi ponovo. Dobrodošli u ponovo Laboy Henshov PC. I... Evo krenuo da mi laga. I da, znači... Evo, ja sam im nešto failo sa snimanjem. Tako da... Ono... A s kim igraš? Igramo sa Gaming Novom ili ti ovim... Clarky, kako zoveš? Clarky. Da, znači igramo na Hamachi serveru, mislim mogu game modovi, ali nećemo ih palimo. Da, znači vidjeli smo moj prvi klip. Ako vam se vidio, lajkujte, šerujte, subscribeujte. I da, samo jedino što se loše čujem, to je sranje. Ali dobro. Stefke? Alo, ko se ovo čuje u pozadini? Alo, Stefke, jer ja nisam namestio na Frapsu da se ti čuješ. Pa te trebaš da namestiš. Dobro, osjećaj od lijepo ovako, kako je to ćemo. Na, reci to da je... Dobro, reci. Našao sam 7 muna. Sad ću. Jesi uzeo drva? Znaš da se vratiš kući? To znam, po svinjici. Treba će nam mnogo hrane. Da, znači, kao što vidite igramo u dvoje. Da, ja mislim da bi to i konj primijetio, ali dobro. Gdje mi je sekira iz prošle epizode, evo, nemam sekiru. Da, znači, Gaming Novi je ova prva epizoda, ma zajebe, zvaću ga Stefki. Stefki to druga epizoda, meni je ovo prva epizoda, zato što on je već imao neku njegovu epizodu gdje je snimao sam i sad je samo taj svet preveo u... Server. Znači, svet je preveo u server. I da. Ako hoćete napraviti tutorial kako napraviti server Minecraft. Onda mislim da to svi znate već. Svinjica gore, prosto je mami da ubijem.
Stavio sam da me se peče. Svinjo, kulo. Imat ćemo pačetine. Sad ćemo malo da proširimo kuću. Aj. Ja nisam ni vidio kakva je kuća, to ćemo zajedno da vidimo. Evo idemo sad da vidimo. Da, ja više ne hrane, ali dobro imam 6 svinjskih govana, imam jabuku. Pip! Totalno. Zvučim kao patka kad to radi. Ovdje imaju ruže. Kako miriše? Sad mi je žao što mi nije ostalo onih 10 levela. Neću ovo malo da izravnam. Što neki cave? Nije. Špisi. Jer ima ovdje ono private. Nema. Dobro, znači dijelimo sve to. Da, ko da će neko da nađe dijamant. Mislim, ko zna. Možda neko ne nađe. Ako ga ne čujete, neko odgleda, ako me ne čuju, neko odgledaju moj klip. Ho? Poručujem i Stefki da odgledate njegove klipove, ja ću mu ostaviti link dole. Ja ću sad napravim bazen. Šibazen? Da. O. Bogi, soba ti je 2 sa 2, ali ajde. Ali meni treba bucket. Jer imaš 3 irona. I ima bucket u Ja, ovo što napravim bazen? evo ti, napravi. Jesi našao ovog sica? Ne, brate. Nisam vidio ko. No, idem ja sad da nađem. Treba će nam, nećemo moći da preživimo. Dobro. I to mnogo. Koliko ćemo snimati? Jedno pola sata? Da. A zato će meni da se renderuje 250 godina, ali Ostaviš samo preko noći da meni popravlja. ja na Full HD renderujem uvijek. Ja na 720, ali sad ću na Full HD, ajde, da ne ispadne da sam loši. Daj mi furnace. Imamo moj krevet vam. Da. Furnace. Evo ti ovih 5 pačetina tvojih. Mislim, ostavit ću ja sebi 2 komada, tebi ću dati 3, daću ti 2 od ovoga svinjska ispečena. Da. Ostavit ću ti u furnace. Krme nadlu. Pačetina. Ćevap, krme nadla. Gdje je moje špačetine, daj malo. Evo ti vamo, baci je tu i... To se već skuvalo. Da. Evo, ostavi to drvo tu da ja mogu skuvam. Evo ti 2 komada, daj mi, dao sam, daj mi moju špačetinu. Gdje je moje špačetine? A uzeo sam ja bre, već bi pored 2 komada. To je sad tvoja pačetina. Dobro. Ja ću ti dati sad od 2. Dođi vam Stefke. Evo ti ovo. To je bilo na kredit. Na kredit. Pa samo vamo da ne gaziš po ovoj farmi. Neću. Ću napravimo jednu 5 lopati. Evo. Samo 2 komada će biti. Ja mislim da bi ipak trebali nešto da stavimo vamo. Ogradu neku, a ne može. Stavi torš. Čekaj, da li imamo uglja? Napravi. Ili ja po uglja? Napravi. Šta? Ugalj, napravit ću ga. A da. Ispeci drvo. Krenulo se peći. Još malo pa će noć. A za to vreme idem ja u rudnik. Rudnik ize odmah u kući. Krenula je već noć. Ne znam zašto, brate, od onog... Ajde prespavamo lepu noć pa idemo u rudnik. Ajde dođi kući. Dolazi. Sprintam 400 na sat. Šta bre, ležem u krevetu 10 sati, ajde pali bre. Ajde, kad uđeš, ajde tu si, ajde. Nije može, moram moju ružu da uđem. Čekaj da napravim, ne znam.
da osim drva vam. Ja ću leći u krevet, ajde lezi. Ja znam sam baš tu. Hoću ja. Dobro. Sad kad se stvori creeper pored nas. Svako svom poslu ponovno. Da, bilo bi dobro još samo ja nisam zaglavio ovdje. Gdje si zaglavio? Stavi na drugo. Gdje mi je Iron Pickaxe? Totalno, ja ga nisam uzeo. Nazad nisam uzeo. Škromo bilja mi. Evo ga kod mene u ruci. Aha, jesi ti nekad vidio drvo u vazduhu, a? Jesam. Šta ćemo sad? I evo ga moj škriper. Evo ga, škriperko. Eno ga i skelet, da, to treba će nam bone meal. 2 skeletona. Patam jednog. Dođi. Uj, jebote, šta me tu puklo? 2 skeletona me gađaju. O, ludnice ispred kuće. Ja sam napravio, ja imam 1 bone. Laza ispred kuće. Ja, bić, ovo je totalno sjajno, ovo je creeper nam je razno pola. Evo ga još jedan skelet. Gdje? Imamo... I zombi, sto ovdje imam sigurno neki spawner. Bone meal 9 komada. Škrom... Gdje su? Dođite. Ne znam, ja sad ubio dvojicu. Imam 1 bone. Eno ga creeper, bitches. Kako sam ga uočio ko iz vedra neba. Koji s vedra nebo? Hoću ono što ti sve, ja ne kapiram. Raznao me, fjunčka! Bre, samo nam rupe pravi, bre, cigani glupi. Eno ga još jedan zombi tako. Malo, piren sam nakupio. Sjajno, ja ću umre. Ja do kuće pojedem nešto. Gdje su? Ne znam, ali... Sparta. Napravio si mjesto, brate, da ima spawnera. To je veoma glupo. Mislim, dobro je, možemo malo... Da nisam počeo zvuki. XP. I sad... Ovo drvo mi poprilično smeta za moj pad. Da mi treba. Drvo, cobblestone. A sad idemo... Imaš jedan hleb, ja mislim. Ja bre, imamo hrane bre. Špos. Ajde, skoči, tako. Više vode neće mi trebati, mislim. Imamo i šećernu, hoćemo i šećernu da gajimo. Gaj bre, što hoćeš, samo na pesku. Naprej, tu se brže, ako ima igde pesku uopšte. Eno tamo ima peska, idi tamo. Ma mislim da imam peska, pa ću da ga posadim. Da posadim pesak. To je to. Dobro. Imam lopatu, pa ću s lopatom tamo da uzmem pesak. Lepo je mjesto. Pa aj! Znači, neko nam ulazi stalno u poziv ovaj. Šta je ovo? Znaš što imam, bitches? Šta? 1 iron. Wow. Wow. Kapim sada. Ja ti imam iron pickaxe, šta ćemo sada? Aha. Evo ga. Kako nam je lepa farma, lepo smo sve krenuli. Vo! Čuo da je to bio creeper, ne ti. Da, prilično si upad.
Šta si prilično Upotu. upotu, a? Šta ti to? Dobro, nema više da... I loš da ode još jednu duboko, a? Još jednu kockicu. Škocku. Ajde još jednu da... A ako će prežiti pričat sad? Ti imaš iron sis. Uvedio. Opre uništi zadnju, jer tako? Uvedio. I ponopal. Ma, totalno. Ja ćemo sad da izađemo. Dobro, dosta... Ne znam. Nemoj, da uvotićeš baštu, nemoj. Neće, ne vidiš gdje je bašta. Nešto moju lopatu. Oko ono me nervira. Imamo cobblestone, mislim nešto da izgradimo. Šta možemo s cobblestone? Gdje je sad ta kofa? Kofa je kod mene. Znaš šta ćemo možda uradimo? Napravit ćemo one stone brickovi i ovako ćemo to da stavimo oko da izgleda. Stone brick. I torch na svaki dobro. Znaš šta radi? Peci i cobblestone i tako dobija stone. Neću, ja ću da pečem cobblestone. Šta si ja sad rekao? Ti si rekao peci cobblestone. Šalim se, nemam pojma ni kako se kaže. Štrol. Pazi, možda se udaviš. Pomagajte. Nemoj, pusti. Slučajno sam, bre, ajde šta ti je. Šta ti mene mačom udrio? Ne. Nećemo preživjeti. Nažalost, nećemo preživjeti zašto nećemo imati hranu. To znam. Idem da ubijem krave, a ne znam gdje su. Našao sam i prošle epizode tamo negdje. Preko ovog brda, preko brega i debelog snega. Čuo sve čudne sanke, debele i tanke. Debelog Deda Mraza. Aha. Ne smijem više da trošim. A nam je sesi bazen sinu. Totalno. Prosto jebe kevo. Pip! Okej, šta ću ja sad vama da nađem? Eno ih konji, evo svinje. Dobro, pa što nešto naći. Ovaj bazen je izgubljen slučaj. Nešto mi je zabagovalo. Sver. Frame drop. Nešto je bilo, nemam pojma. Neki frame drop ili mi neko. Znaš kako mi je ubagovalo? Znaš, ono nije bilo normalno. A ovo Stefke što nam je dobro bazen nije bilo. Hoćemo nešto praviti od ovce, ili nam treba buna? Ne, brate, neću. Bazen od ovog bolje nismo napravišti. Ja ubijam sve što stigne. Dođi, vidi kako, op. Ja mislim da treba da ubijem nešto konja, ali šta ne mogu od konja da dobijem ništa. Ne vidi kako ubijem. Stefke, bazen nam je totalno sjeban. Šta bi? Pa doći vama da vidi šta mu se desi. Šta mu se desi? Creeper. Nešto što nije dobro. Creeper. Pa ne, nego sam ga ja malo loše uradio. Šta si mu radio? Alo. Dođi malo da vidiš. Pordi se. Neću. Moram da ubijem ove groktale svinje. Gdje je bre? Pobegla mi svinja. Kuku.
svinće. Koliko imaš? Imat ćemo 14 kremenada. E sad, gdje nam je kuća? Moj njuh kaže da u onom smeru. Nadam se, nemoj da nisi tamo. Gdje nam je kuća? Ajde, ne tamo. Bolje da ne dolaziš, iznenadit ću se. Ja se ovdje žešće mučim oko ovog bazena dok ti nabijaš glupo svinj. Ali dobro je, sad ću ga ispraviti. Ne ozbiljno, eto da, pomri se. Koji sam lapro, sinovi. Totalno. A, da svinim da neko gleda ovako napravo. Voda nije stabilna, mogu da ti kažem. Mislim da sam to primetio sam. Nema veze, ajde. Ne kapiram da nema... A da. Bogi, imam poklon za tebe. Ja ti samo to polomim. Maslačak. Kakav si romantik. Aj, beši breste. Daj mi lopatu. Evo ti šljap. Ti si rekao što ti imaš ljopatu. Ja nemam. A bazen nam je totalno sjajan. Šta još kao je loša? Bolje nije mogao da... Baš šta da ti kažem. Jo, moramo da napravimo još jednu pesnicu. Iš. Ko će biti vam? Šta je vam? Aha. Da, gdje treba da ide stone brick? Tu. Eto, tih, oko tih strana. Pa da, možda. Vidiš koliko je sada, bre. Sjajno. Da. Danas me napada artiljerija zombija stek je pogledajte tebe. O! Dođite vam. Ajde! Odgubit će me. To činiš? To si mene. Nemoj bre, ubit ćeš me od Ajde predsvamo noć. Ovo ja mislim da je ovo prava ludnica ispred kuće. Gzib. Napada nas artiljerija zombi. A ne možemo da spavamo kad su blizu kuće, znaš. Znam. Ja imam 3 bone mila. Štri. Alo! Alo! Ubio me. Ju, 3 srca. A čuvat ću te. Begaj u kuću, bre. Brisu. Ja si... ajde pre nego što nisu došli vamo da spavamo, ajde. Poslije nećemo moći. Koliko dugo već snimam? Mas nije, bre, još 20 minuta. Dođite, gdje ste? Vidi ovaj sapa odjednom, odakle se ovaj digao. Ne, udišti ćeš nam farm, majke. Stefo, Šta? udaj se za meni. Dođi. Jevo ti još ova govna. To su moji šimešljački. Ne. Nemaš. Koja bara, sinovi. Nema ni. Realno što kao neka bara postoji ovako dobro. Pogledam suvo, čisto imamo neka.
Čekaj, ono... pa da, ovdje. Dobro, imam bazen. Alo bre! Ko se to čuje u pozadini? Jel ti čuješ neke vanzemaljce? A, Da. Da li je moguće? Sjebao sam farmu. Totalno sjebao. Mogli bi da napravimo sprat sa drugi. Hoćeš? Monteru pravit ćemo cijelu novu kuću, bro. Da vidim, šta sad možemo? Zasadimo cvijet. Maslećik. Znaš kakav nam je sad bazen? Dobro je, šta? Sam pogledaj. A realno ni voda nije nikad ravna, brate. Nije to to. Trebamo da budemo kreativni. Pauziram snimanje. I nastavili smo klip. Da idemo dalje. Nastavili smo klip. Ja sam malo nabavio kleja. Tako da ću da napravim malo ovog cigle. Da, sve ostali ste samo što smo malo ukrasili bolje bazen. I... je. Jer radiš nešto osim što trčkaraš okolo? Da. Idemo u širudnik. Ajde idem ja sad do šudnika. Samo da se opravim. A nemamo jebote hrane. Imam ja 12 ovih. Daj malo. Dobro, ajde. Ajdemo u rudnik. Pickaxe. Čekaj tu da ja uzmem sebi stvar. Znači... Ovaj desno chest je moj. Da. Pa to je odlično, sinek. Koliko ima voda? 17. Znači, gaming nova nam je izvukao 17 bodova, na primjer. Škrompiram. Što dobro je. Nešto sam ja što da napravim. A šmirčeta na oba prošle godine 7. Šta je bilo bre šmirčeta? Mirčete naše. Preko 15 da imam, to je OP, brate, to ti je negde 4, 5. Ajde dođi mimo. Evo pravio sam oružje, znači totalno sam opremljen s oružjem. Dobro. Idemo, sad nastavljamo. Ali, samo da vam kažemo ljudi, umalo dobijem sršku, mislio sam da ću imati 3. Šta ćeš imati? 3 voda. Ne seri. Imao sam tako neki osjećaj, uvijek kad kažem dobro sam uradio imam, dobijem 3 neku. Ja prošli put rekao dobit ću 5, zabao sam keca kao niko, brate. Pa jest. Šta da vam kažemo? Pravac u pećinu, koja je visina? Mi smo na, jer je Y visina, jer tako? Da. Da, mi smo na 54. Vamo ćemo, idemo. Nemam lopatu, morat ću, a neću imati još I ja imam 2 komada. Da baci jedno. Pošto neću da baš ovaj Iron Pickaxe koliko je ostalo pola. Imaš li ti torčova? Ne. Ali brate, mene je zabagao Minecraft, mogu da vidim. Ne znam kako da... Evo ga, kol. Aj popni se gore, samo daj mi 2 komada, samo idem za torč. Kol, sačekaj samo da ga iskopam.
Popim se gore sa. Nisam ga još iskop. Evo ga. Hoćemo Moonu, a ne hoćemo Stone Brick da postavimo. Ne postavit ćemo Cobblestone, pošto nam... Evo ga, špenjem se. Naravno, sad ćemo da ispauziramo snimanje. Što? I nastavljamo. Znači... Da... Ja nemam pojma koliko snimam, ja mislim da snimam jedno sat vremena, brate. Ja nisam uopšte bio prekidao. Ja isto. Znači, sat vremena mi je oko 70 GB. Pa... Da ovdje stanemo i da se popnemo gore da završimo. Ne. Što? Mislim, dobro, ajde. Ej, ljudi, ja mislim da možemo ovdje da stanemo, pošto već mnogo snimamo, kao što ste čuli. I... Ajde, idemo gore. Čekaj, bre, da moramo onako F5 i dodam kod kuće. Dobro, ali moramo kod kuće. Iu! Otkudan ovdje? Kol. Nemam pojma. Viži, bit će jako. Zaklamio se. A kako ja sad... Aha, evo. Štepenici. Aha, pokupim kol. Alo! Molim. Spavke vam. Nemam druge Šta si podvuku u prvom zadatku? U današnje vreme, ono sranje. Čuti sad, snimamo. Dobro. I, ajde. Čekaj, gdje se strpi? Stavi sve iteme u inventory. Samo kad gore piče, čekaj. Klikneš F5, staneš pored mene i završiš. Ja ću ispred, vrate, kod bazenčića. Evo, hoćemo kod više bazenčića. Da, sjajno, još kad ne bi napada zombi, a vidi mi se ovo, strpim, okreni se muliš. Na kupanje, mali smrda. Kraj prljava. Dobre, i ja mislim da... Jo. To je bio pozdrav našeg drugara. Vidimo se ljudi u... Stani, dođi vam se račekaj, stani pored mene. Gdje si? Aj begam u kuću, begaj u kuću. Ja ću ovako. I to će biti sve od ove epizode. I vidimo se u sljedećoj epizodi ili u sljedećem gameplayu. Ćao, eno ga zombi gledati.